politika ušla direktno u sve naše živote, razumeš, i kad su ljudi na neki drugačiji način poimali stvari oko sebe. A i to je vreme kad je živeo na mi smo bili mlađi, znaš, ali onda je i kulturna atmosfera u državi bila skroz drugačija. Imaš vreme posle toga kada dolazi do jedne totalne degradacije svega, gde nešto što je rock'n'roll, hardcore, razumeš, i takva muzika postaje totalan underground. Scena se promenila toliko što ona kao postoji, ali nema nikakvu podršku, ni medija, ni ne znam kako bih to rekao. Mislim da postoji jako puno publike, neke i punka, i punk publike, a ne samo, ne znam, rock'n'roll publike. Međutim, nekako je to sad sve završilo u podrumima, u nekim prostorijama i nema institucije svirke kao što je nekada bila. Ima razlike zato što je onda to bilo koliko toliko popularno, sada sigurno nije popularno napraviti punk band. Bilo je dobro dok je Milošević određivao biz u Srbiji, jer je onda si mogao biti buntovnik i to. Mislim i sad možeš, ne vidim, ali sad su kao neke demokratske zjebancije, pa kao to je to, ali mada nemam pojma. Više bi volao da se Sloba vrati, samo što sad ne vjerujem. U ovom trenutku politički establishment bukvalno ne postoji. Mislim, znači, pa ne samo to, nego nisu inspirativni. Mislim, toliko su očajni da nisu uopšte inspirativni. Mnogo inspirativnije je bilo vreme Miloševića kad je to bilo onako nekako u nekom smislu bilo zanimljivije, zato što ovaj je bio opasniji tip, a ovi su svi neke jajare, mislim, i uopšte nemaš motivaciju da se s njima u bilo kakvom smislu nešto boriš, pošto ti je toliko mislim, to, ne znam, mislim, znaš, u Srbiji ministar za kulturu ima u svom kabinetu bistu Draža Mihajlović, mislim, o čemu mi pričam, mislim, kakva kultura. Matori Šeki, ako dođe iz Haga, nek nam vlada, pa onda tamo da se bunimo, da ćemo biti pravi panker. Nebo plavo je, ali meni drago je, srce moje crveno, samo kući voljeno, trava ova zelena, dugo nije košena, i sobarica vilama, krevet meni namešta, i svi, gledaju i svi, pitaju i svi, gledaju i svi, pitaju. Niti želim da bežem, niti hoću da bežim od toga da smo bili jedni od prvih tih predstavnika, što se kaže, skinhead muzike, mada smo svirali punk rock muziku. Znači, ta tendencija te skinhead populacije na početku je bila stvarno vidljivija mnogo. Znači, bila ono kao maltene revolucija. Bilo je jako mnogo ekipe koja je, znači, iz tih nekih pobuda slušala band. Međutim, mogu da kažem da je u zadnje vreme, naravno, kao i muzika, kao i sve što se izmenilo, izmenilo se i sastav tih ljudi, znači, kad su sve više na kompjuterima, sve manje na svirkama, tako da, ko dođe na svirku, taj je pravi. Nisu to bili, ne znam koliko, popularni i kvalitetni bendovi u kojima smo, eto, nas par, svirali, pevali, No Speed Limit, MFT, Buka za decu, Proleće, znaš. Mislim, to je sve bio hardcore, ali da, znači, svirka koja traje pola sata, ti 7 dana posle toga, sve jedan član, to su upale svih mišića na svetu što postoje, razumeš, i nas i publike. Ono što mi danas, barem kod tih mlađih bendova, kažem, nedostaje, jeste neka autentičnost. Mislim da bendovi iz početka 90. godina prošlog veka su imali i autentičnost i bili su kao pojava mnogo značajniji uopšte na celokupnoj na medijskoj sceni. To je ono što mene, znači praktično nemam dovoljno interesovanja praktično da pratim tako nešto, jer nije dovoljno autentično, nije dovoljno originalno, znači poruka koju nose, ono je, mislim, bukvalno poruka nekih zapadnoevropskih bendova, tako da
praktično negde onda mi se tu gubi smisao. Kad je puši bio mali, njega niko nije voleo, najgorim imenima su ga zvali, ali je on to sve preboleo jednoga dana. Nalazimo se na kulturno-novosadskom mestu krajem 80-ih, početkom 90-ih godina, Mašinac, znači klub student tehničkih nauka, to mu je puno ime. Ovde se, jel da, izlazilo, družilo, zezalo, prve ljubavi, prva pijanstva, znači večernji sati, vikend, petak, subota, ovde su bile i svirke, svirali su tu Generacija bez budućnosti, Vrise generacije, Invalidijuma, HNO, mislim, razni grupe, mislim, Party Breakers i Rambo, Madeus, bilo je svega, kažem, ovde bukvalno svega. Kad smo mi krenuli da izlazimo, Dunavska je bio Korzo, to je bilo super. Onda se taj Korzo malo premestio kod Zmaja Jovinog spomenika koji je tad bio novi, pa valjda i on sam po sebi bio, ajde, kao sad ćemo tu. Premestio se tu, onda se lagano premeštao spontano prema Atriumu i kod Atriuma je trajalo to stajanje dosta dugo, nekoliko godina. U Atrium je ostao upamćen isto po svirkama Teista, koji su četvrtak, petak, subotu svirali po 2-3 svirke dnevno. Izlazilo se ispred Atriuma, ne znam, nakupi se 3000 ljudi. Znači, to je tako vreme bilo, prosto ljudi su bili željni, mislim, to je bilo vreme jedne potpune izolacije, potpune materijalne, krucifiksa. Mislili smo tada da Atrium nikad i ništa ne može da ugasi. Međutim, ništa nije večno. I onda se ta ekipa premestila kod Dibija. Dibija je ono vreme smo mi krenuli da izlazimo u početak 90-ih. Bio mesto okupljanja ekipe, ljudi koji slično razmišljaju, slušaju sličnu muziku. Znači mi smo uvek u Dibi dolazili onako pred ponoć, znači 11-12, ranije smo bili ispred nekog dragstora, da se zagremo i onda smo ovde dolazili. Who knows what's going on? What they say and what they want? Everybody is still strong. And strong! Jednom na času nemačkom smo napisali sastav koji je zvučao kao šta će da budeš kad porasteš. To bi se ajde 7. razredu, tako nešto. Ja sam napisala da ću biti muzičar, svirat ću sa poznatim bendovima, ajde već kao pod znacima, kao poznatim malo starijim bendovima. I bit ću domaćica ili već umetnik i šta je. I svi su napisali nešto šta bi oni hteli. I nikom se to nije ostvarilo osim mene. Klinici u današnje vreme sviraju taj melodični punk, a uglavnom njima mama i tata odmah kupi gitaru, odmah sve. Ja sam se, boga mi ja sam godinu dana skupila pare za bubanj i više. Prošle godine, kažu, prodato 7-8 hiljada električnih gitara u Srbiji. Pa gdje su ti klinci? Nema ih.